da ću ti lijepo, pevaš. Ha, to koliko za po studiju, ovako dok se ne uključe kamere, šef. Dobro, dobro, već. Dolazi onaj fotoreporter iz TV Novosti, Gianni, jel ga znaš? Kako ne znam, moj drug. E, taj, treba da me slika za naslovnu stranu. Šefe, vi ste lijep čovjek, imajte da ispadnete u... Dobro, dobro, mnogo samo... lepo je. U redu je, samo da nema smisla da se ja sam da slikam, jer radio ste i prošli ciklus folk metra i... Jao, šefe, pa mnogo vam hvala, baš ste divan čovjek. E, pa idi onda do garderobe da se središ malo. E, evo ja dolazim, podmah dolazim. Dobroveče i dobrodošli u novogodišnji folk metar. Ovo je noć pesme i zabave, želimo da i celu 95. godinu provedete u dobrom zdravlju i vedrom raspoloženju. Dakle, neka vam cela iduća godina bude vesela i lepa, baš kao i ova noć. Srećna vam nova godina. Jeste, večeras takmičenje belih i žutih u novogodišnje noći i žiri koji je odlučio o tome ko je bolji za večeras. U žiriju sede Nikoleta Jovanović, predstavnica belih, jedan aplauz za belih, za nju poseban. Miće Đurović koji predstavlja žute. I Tatjana Olović, naša poznata muzičarka, poznata violinistkinja. A za novogodišnju žutu stranu folk metra nastupaju Snežana Babić Sneki. Miroslav Ilić. Dobro poznati i čuveni orkestar Bokija Miloševića. A sada se odmah prebacujemo brzinom dolaska nove godine na belu ekipu. Da, ja mislim da će veoma teško večeras biti proglasiti pobednika ovde na podijumu folk metra u našem studiju u Košutnjaku, ali u svakom slučaju čućete ko predstavlja belu ekipu večeras. Dragana Mirković. Mira Škorić. Lepa Brejna. Hvala vam lepo, poštovani gosti, zauzmite mesta sa vašim ekipama, poštovane koleginice takođe, a mi da ne dan gubimo, to je da ne noć gubimo, najveselija je, najluđa je noć, pa bih zamolio Tanju da vidimo ko je to prvi i ko otvara i brani boje žutih. U ovoj novogodišnjoj noći prvi i najznačajniji korak u ovim novogodišnjim stazama folk metra načinit će jedan graciozan, ali vrlo vredan, Snežana Babić Sneki. Kamera vola, a ne dobiši kamera vola.
bravo za Snežanu Babić u ovoj novogodišnjoj noći. A ja moram da postavim pitanje Tatjani Olujić kao predsjedniku žirija u ovoj najluđoj noći. Vi ste muzičar po vokaciji, bavite se time, večeras se nalazite u društvu najpoznatijih, najrenomiranijih i najboljih pevača. Možemo da ih ocenjujemo ocenom od 1 do 5. Koju bi ocenu vi dali za početak? Odmah maksimum, naravno. Petica, bravo, pet za žute odmah u početku. A da vidimo, Sanja, šta će sada Beli da ponude? Uvek ovde u ekipi Belih pod utiskom koje je nas proizvela Snežana Babić Neki sa svojom pesmom, ali zato i mi u novogodišnjem folk metru imamo svoj odgovor koji se zove kratko i jasno Dragana Mirković. Noći, folk metar. Imaću ja čeri i sinova, sinova, ali s tobom nešto šalim, nikada, nikada, ali s tobom nešto šalim, nikada. Odlučili ovoj najdužoj i najluđoj noći da pozdravite naše gledalce i ovde prisutne u studiju. Kako da ne, pa evo jedne pesme za koju mislim da je dobra za ove večera što se dešava. Ajmo. Da čujemo. Alaj mi je večeras ko bolji večeras. Šodika i stari noć.
Kakav ste divan nameštaj pokupili, šefe, svaka vam čast. Pilotine, tu danj, pusti me da uživa tvoj lepoti. Tito. Veliki adut novogodišnje žute strane, Miroslav Ilić. Ovo je novogodišnji folk metar. Žestokom ritmu ili ipak nešto malo drugačije? Pa ja mislim da je dobro da produžimo ovakvu tempu i ovom sličnom ritmu. Nije moj fazon, ali mislim da će biti dobro. Idemo! Yeah.
Miroslav je uvek izvanredan, ali je večeras sjajan. Eto, komplimenti od Mira Škorić, a Mira Škorić večeras nastupa za belu ekipu, je li tako, Mira? Pa mi pobeđujemo sigurno. Definitivno, izvolite. Ajmo svi veselo u novu 95-u. Koliko si puta mene slagao, nisam ti ni ja dužna ostala. Koliko si puta mene slagao, nisam ti ni ja dužna ostala. Uvek sjajna, nova i neponovljiva. Miro, kojim ćete se pesmom večeras samo za ekipu Belih predstaviti po izboru? Predstavit ćemo pesmu Lažeš me, ljubavi moja. Da čujemo, navijemo za Bele. Razopčana, ostaju bačena.
za Miroš Korić, za ekipu Belih i za ekipu Žutih ulazimo sa ovom pesmom Miroš Korić u poslednju trećinu novogodišnjeg izdanja Folk Metra. Tatjana, da vidimo rezultati, ocena. Mislim podhitno da malo proširimo ocene, pošto ovo ide sve bolje i bolje. Tenzija je sve više i više, tako. Dakle, petica jedna, ali peticu je zaslužio i naš generalni sponsor, molim i Bele i Žute da to proprate, Metal Inex iz Leštara, generalni sponsor ove emisije, koji se potrudio da i u ovoj novogodišnjoj noći ovo sve sjajno izgleda, da šljašti, blješti, kako kaže to naš narod, nego da mi vidimo kakvi su aduti Žutih dalje. U novogodišnjoj noći, u ovom novogodišnjem izdanju emisije Folk Metar, žuta ekipa u vrsnom i kvalitetnom sastavu dokazuje i treći član naše ekipe, orkestar Božidara Bokija Miloševića. Sjajna ova numera koju je izveo Bokija Milošević sa svojim orkestrom, ali u našim redovima je večeras takođe jedna super, super zvezda. Lepa Brena. Se ne propušta, ona se zove Folk Metal, novogodišnje izdanje 95. Da.
što se kaže, dobre vile i šarene laže. Moj miliko, moja slatka zveri, sve slatko kad se zašećeri. Eh, moj miliko, znaš li još koliko, mene neće prevariti niko. Eh, moj miliko, moja slatka zveri, sve slatko kad se zašećeri. Još koliko mene neće prevariti niko. Ej, moj miko, moja slatka zveri, sve slatko kad se zašećeri. Ej, moj miko, znaš li još koliko mene neće prevariti niko. Ej, moj miko, moja slatka zveri, sve slatko kad se zašećeri. Ej, moj miko, znaš li još koliko mene neće prevariti niko. Hvala Breno. Šta vi mislite kako mi večeras onako za inner žutima da poentiramo žiriju? Šta, kako da kažemo, šta mi sada radimo i šta ćemo da otpevamo možda i za žut? Pa zato što ja mislim da je sa neprijateljem najbolje kad se udružiš. Ja bi za to jedino pa da im otpevamo jednu pesmu, tako, jel? Tako da ću ja za vas i za žute i za bele da otpevam jednu pesmu, jednu pravu narodnu ljubavnu pesmu. Čekam, u zavod se nada. O majko moja, koliko ga volim, samo je on u srcu moj. O majko moja, koliko ga volim, samo je on u srcu moj. Noćas mi teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Noćas mi srce pati, noćas me duša voli, teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Thank you.
se zahvaljujem i mojim belima, također se isto zahvaljujem i vama, ali ja mislim da smo ipak zajedno jači, pa ću ja da pozovem ponovo moju drugaricu Miru da vam otpevam još, da vam otpevamo zaista nešto novo i nešto sasvim drugačije. Idemo! Ajmo svi na noge! Jedno mi je nova godina. S muškarcima stvari stoje baš ovako, bez njih je teško, s njima nije lako. Bez njih je teško, s njima nije lako. Stranci, lepi, ružni, grubi, nešti, muškarci su neizbežni. Lepi, ružni, grubi, nešti, muškarci su neizbežni. Ajmo, sestre, glasno samo da kažemo šta mi znamo. Postajemo mušku čud, da ćemo o njima sud. Ne, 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 ne. O da, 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 da. O ne, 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 ne. O da, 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 da. Dok te ne obori. Šta mi znamo, poznajemo mušku čud, da ćemo o njima sud. O da, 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 da. O da, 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 da. Da, da, da. Današnji muškarac prevari pobe. Prinčevi su davno izdašli iz mode. Intelektualci od njih nema vajde. Oni je to loše, em to redko rade. Moženje muškaraca žene je sna. Priča da te voli, laže te i maže dok te ne obori. Ne, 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 ne. O da, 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 da. O ne, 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 ne. Muškarci, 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 Čuli ste? Čuli ste kako ovo zvuči, a pravi je trenutak da se obratimo žiri ovako pona osob. Ajmo da krenemo od najmlađe. Dakle, predstavnice Belih, koja ona ocenu daje ovako, na primjer, za jednu od ekipa? Na primjer, za ekipu Belih. Koja je ocena? Pet. Pet, dobro. Znači imamo predstavnika žutih, ocena? Čista petica. Čista petica, dobro. Tatjana, vi? Čita, dupla petica. Dupla petica, dobro. Pravila kažu da onda i bela i žuta ekipa moraju ekipno da se slože glasovno i da predstave ono što najbolje znaju. Rock and roll.
se kako su umjeli i znali, najbolje što mogu, a da vidimo sad odgovor sa žute strane. Naša pesma dopašće se svima i žiri će na kraju da odluči. Ništa drugo nego da kažem sreća nama 95. normalno svima vama pored malih ekrana i ovde u studiju 8. Šta žiri kaže na kraju, Tatjana? Pa na kraju žiri kaže, tražili smo pukotine, pukotina nema, svi su spremni maksimalno za doček nove 95. godine i naravno zajednička pesma. Pobednika nema. Pobednika nema. Svi ste vi pobednici, čestitam vam.